koji znak će najviše uživati ovog leta, koji će se zaigrati, ko će ostati kod kuće, kao vi sada, gledate K1, što uopšte nije loše da vam kažem, i stiže da mi kaže koliko su nam naklonjene zvezde da ovog leta gledamo u zvezde. Poznati astrolog Dušan Veličković. Dobar dan, Dušane. Pa gde ste, Dušane? Niste mi se javili juče na telefon. Ja sam odmah mislila, to mi kaže horoskop. Izvolite, sedite. Nemoguće, nisam vidim. Znate kako je kad se blizancu ne javite na telefon? Ja znam, to je strašno. Mislim, ja sam vam jedan blizanac u telu strelca. Što će reći šta? Fenomenalno. Eto mi se sviđa. Ja sam veliki i ja verujem u dobro. Tako da sad sam sa našim šefom u studiju pričao malo o tim zvezdicama, šta nam se sprema i tako dalje. I ja sam i došao ovde zbog Venere, zbog ljubavi. A, stvarno? Pa tako mi je Ognjen rekao kad me zvao, da analiziramo te aspekte Venere koji su mnogo dinamični. Prvo se sudara sa Uranom, pa sa Saturnom, pa tako da, i na kraju sa Marsom. Znači, Venera i Mars, muški i ženski princip, se sreću u jednom vatrenom znaku lava, pa to je fenomenom. Mi sad to pričamo za letnje vreme, je li tako? Mi to pričamo sad za narednih mesec dana, možda nedelju dana. Biće mnogo dinamike na emotivnom polju, na emotivnom planu, i uglavnom su to loši aspekti, što bi rekli neki ljudi koji sve gledaju crno-belo. Moj pogled nije crno-beo, znači po meni ništa nije loše, sve je fenomenalno, sve je dobro, jer ti loši, ti dinamički aspekti Venere, oni dovode do problema. Međutim, i na vašoj i na drugim televizijama se dešavaju informacije da se pronađe bomba iz Drugog svetskog rata. Pazite, 200 kilo eksploziva stoji godinama u zemlji, nikad nije puklo. Dobro. Zbog čega? Pa niko nije aktivirao to. Tako je. Tako i da na nebu, da bi se desilo nešto loše, mora da postoji planeta koja to aktivira. To je uglavnom Merkur i on se bavi lažima. Je li to ovaj retrogradni Merkur što je bio do skoro? On je bio retrogradan, sad je krenuo kako treba. Ali će on sad da napravi Neptun, aspekt sa Neptunom, jedan loš, što je aspekt laži. Znači malo baronisanja i onda će neko ko je zaljubljen sa Venerom u lavu, emocije su onako ekspresivne, dinamične, teatralne, sve kao na sceni, kao pod reflektorima, i onda neko sazna jednu malu lažuriju svog partnera i onda nastaje ta Venera. Onda pravi haos sa Uranom, pa pravi haos sa Saturnom. Odnosno, opozicija u horoskopu, posebno sa Venerom, one ostvaruju želje za koje se mi kasnije pitamo da li nam je to trebalo. Tako da biće ovih dana dinamike. To me interesuje. Možemo da preciziramo koji su ključni, da kažem, datumi u julu za ljubav? Ma, ključni datumi su od sutra pa narednih jedno 10 dana. Šta sam ja, zbog čega sam ja došao? Dobro. Da kažem ljudima koji su u nekim novim emotivnim vezama, koji se ne poznaju dobro sa svojim partnerima, da ne lažu. Znači da ne lažu, da budu iskreni, pa makar ta istina bila loša po njih, ali jedna mala laž, ona je kao lavina, ona posle toga aktivira gomilu gluposti, ali upravo Merkur, Merkur vlada svim našim čulima, i kad mi imamo problem u ljubavi, kada mi zaključimo, to je Merkur, da nešto nije kako mi osjećamo, e, onda se svi uplaše. To za laži važi za sve znakove. Ma to važi za sve, zato što je to sve u lavu. A lav je generalno znak ljubavi, znak naše kreativnosti i znak koji govori onome što mi volimo. I onda kad se tu nađe Venera, pa posebno i Mars, pa tu je onda dinamika, to sve vrvi od varnica ljubavi. Tako da biće zanimljivo ovo leto po pitanju emocija. Za koji horoskopski znak je ovo leto najpovoljnije? Za lava? Pa za lavove je ovaj trenutno mesec jako dobar, imaju malo mnogo više sreće, međutim ja ne mogu da kažem za sve, ali generalno lavovi treba da počnu neku novu emotivnu vezu i ja mislim da je sad ovaj period izuzetno dobar i da će ovaj jul mesec biti najbolji strelčevima. Zato što je to neko njihovo deveto polje i bit će ovnovima, zato što je to njihovo polje ljubavi. Tako da, mada, ja sam ubeđen da će biti dobro i vodolijama, zato što je to sve u njihovom polju partnerstava. Vodolije će osvojiti neku osobu koju vole, mada će posle biti leteti perje, zato što će tu doći Mars, a gde god se nađe Mars, tu je dinamika, tu je ludilo, tu mozga nema, tu ima samo...
Dobro, ne treba nam mozak, pa mi smo, mislim, letujem, moramo malo da se opustimo, ali Dušane, kad ste već tu, ne smijem da propustim priliku da vas ne pitam šta kažu zvezde za poznate ovog leta. Hoće biti ponovo neki par, nešto? Hoće li se nekako novi roditi u ljubavi zajedno? O poznatima upravo govori Lav. Stvarno? Prema tome, o medijima govori Neptun. Aha. I Merkur. Znači, tu će biti nekih novinarskih patkica, biće tu nekih spinova, što bi rekli, i onda će se tu neke zvezde upetati u neke lažurije, neke priče, neke bajke. Vidimo da svaki dan isplivalo nešto što je osnova teorije novinarstva, a ona kaže, informacija je samo ono što neko pokušava da sakrije, sve ostalo je marketing. Prema tome, evo, gledamo sad, neki mali pevač je u problemu zbog nekih brljutina od pre 10 godina, ali nema veze, jednostavno istina kad tada ispliva na delo i čovjek mora da vodi računa ono što radi, da će jednog dana sigurno neko čuti koga on ne bi voleo da bude njegov sudija. Tako da, odgovornost je najbolji lek protiv ovih loših aspekata. A, dobro. E sad moram da pitam, pošto danas pričamo o letnjim avanturama, piknike, zdravlju, prirodi, za koji znak se preporučuje da bude što više u prirodi ovog leta? U prirodi? Da, zbog zdravlja najpre. Pa, vidite, u prirodi govore Merkur i Venera i ja sam ubeđen da će dobar broj ljudi bežati u prirodu posle ove silne godine i po dana ove izolacije i svih tih mera koje smo bili. Priroda je jedini lek koji nas vraća u neki balans. Da bi napunili tu energiju, imunitet i da se pripremimo za jesen, kada opet sad nešto najavljuju neki novi talas i tako dalje, ali ja sam ubeđen da virus ne može ništa čoveku koji ima dobar imunitet. Stvarno. I da je najbolji lek protiv svih mogućih virusa jačanje imuniteta, a imuniteta bez prirode nema, tako da to bih savjetovao svima, da nađu uvek vremena za sebe, za ono što vole, da malo pobegnu od svega onoga što predstavlja svakodnevne obaveze i rutinu. Blagostanje je temelj zdravlja, znači jedna bezbrižnost, znači život bez brige, stres je uvod u sve moguće probleme, nervoze, rekli smo onaj Mars, on je zadužen za stres, bez njega nema problema. Ma meni se sviđa što ste vi rekli da je retrogradni Merkur sad krenuo zapravo u pravom pravcu. Pa ne, on je krenuo još 23. on je krenuo pre nekih 10 dana i on je sad onako baš dao pun gas, ispravlja sve greške koje je napravio u prethodnih mesec dana, tako da ako ste nešto izgubili, ako ste zatvorili neka dokumenta, imali neki problem, rešit ćete ga, verujte mi, u naredni i onaj deo mi se sviđa, jedan poznati Lav bi mogao da upozna nekoga u ljubavi. Pa ne, pa vidi, najveći broj poznatih ličnosti su Lavovi. Stvarno, ja to nisam znala. Da, ili imaju mnogo bitne planete. Pa vidi, vi nemate osobu pod reflektorima da nema neku bitnu planetu u Lavu. Ima mjesec, ja ne znam šta vi imate. Ja ne znam, ja sam... Pa našli bi nešto sigurno. Ne bi bili tu da nemate nešto u Lavu. Aha, dobro. To je jednostavno pokazatelj da neko ima tu privilegiju da se slika pod reflektorima.